Dobar dan, poštovani odbornici. Kada govorimo o rebalansu i ovo što možemo da vidimo sada, što nam se iznelo, moram da naglasim par stvari. Pre svega, Srpska napredna stranka je u prethodnom periodu iznela konkretne mere kako da smanjimo deficit u kasi, kako da grad bolje funkcioniše, ali to niko nije slušao. Ono što sam malo pre zapazio i to mi je baš bilo simpatično, a to je bio predlog DSS-a u kome se kaže da se uvrsti u dnevni red rasprava o ukidanju realitija, pretpostavljam da je to bilo na Pinku, koji ugrožavaju, jel te, i ometaju naše građane, i Demokratska stranka je glasala protiv. Znači, vi očigledno kad opozicija nešto predloži, glasate protiv, bez obzira što je to i na vašu štetu, s obzirom da znamo da Željko Mitrović ovih dana i tekako hvali vašeg predsednika, mogli ste barem da glasate za, pa da uđete u raspravu, možda bi to i prošlo, pa da nanesete neku štetu i drugoj strani. Ali to govori o tome koliko pratite i koliko se zaista borite za vašu stranku, a onda možemo da protumačimo i kako se borite za Beograd, kako se borite za vašeg predsednika i za sve građane. No, danas smo mogli da vidimo kroz ovaj rebalans da će se grad ponovo zadužiti. Da će se zadužiti 60 miliona evra već na ovoj sednici, a po rebalansu ćete sigurno povući još 20 miliona evra kredita. I to je još jedna tendencija vašeg zaduživanja, jer vi očigledno samo tako znate da funkcionišete. Znate, mala deca uvek plaču i kukaju i mole roditelje da im se pomogne ili mole velikog brata ili starijeg brata, ali odgovorni ljudi bi se zaista borili sa ovim problemom u Beogradu i ne bi sve svaljivali na Republiku i na novu vladu, jer imali ste prilike 4 godine da vodite i republičku i gradsku vladu i ništa niste pokazali. Stoga o vašim rezultatima ne treba da trošimo vreme i ne trebamo da govorimo na ovoj sednici. Očigledno je da je ovaj rebalans, tačnije ovaj predlog, potpuno oskudan. Ovde se govori o sijaset projekata koji su obrazloženi na samo dve strane. Čak sam, eto, pošto sam na Tašmajdanu video da 90 miliona dinara planirate da utrošite u projekat sportskog centra Tašmajdan, ali niste nam rekli ni gde ni šta, da li onog bazena ili onog stadiona. S obzirom da je stari Božović imao priliku da 3 puta renovira sportski centar Tašmajdan, da li će to možda ovaj novi po 4. ili 5. put da renovira zgradu i bazen ili se bavite sa ovim terenom koji je sada već u adaptaciji. Budite malo opširniji, potrošite jedan papir više, ali obrazložite vaše predloge kako bismo mogli građanima to da predočimo s jedne strane, a kako bismo mogli da vas podržimo ukoliko su projekti dobri, ali naravno projekti su katastrofalni. Potpuno, znači, šturo obrazloženje rebalansa. Kad govorimo o rebalansu, piše vam da imate 90 miliona sredstava koje niste povukli iz banke, ali 90 miliona evra, ali niste rekli zašto ste taj novac namenili, niste obrazložili, te da vidimo onda da li uopšte mora da se danas zadužujemo dodatno ovih 60, odnosno 80 miliona koje ćete povući sigurno do kraja godine. Dajte malo više informacija o tome, potpuno je oskudan ovaj rebalans. Kada pogledamo javni prevoz, direkcija za javni prevoz, ovde piše da ćete povećati troškove za 1,7 milijardi dinara. A zašto to povećavate? Zašto povećavate? Da nije možda zbog plus sistema. Zašto niste građanima objasnili ovih 700 novih kontrolora koji će danas, već od 15. čini mi se, da maltretiraju građane u javnom prevozu? Ko to plaća? Da li to plaća Apex, fantomska firma koja se, malo pre predsednik Skupštine nije mogao ni da pročita ko je sve u tom konzorcijumu? Ko to plaća? Da li plaća GSP iz ovih sredstava ili to plaća Apex? S obzirom da 700 kontrolora, to nije mali broj. S druge strane, ko će da snosi posledice, pošto već ti kontrolori koji nisu ni potpisali ugovor su došli na obuku i krenuli su na obuku po javnom prevozu, ko će da snosi posledice ako dođe do nekih incidenata i neko, ne daj Bože, bude povređen, s obzirom da nisu ni pravno osigurani? Ljudi, mnogo ste se poigrali sa tim sistemom i mi danas tražimo sa ove skupštinske govornice da se raskine ugovor sa Bus Plusom. Zašto? Zato što građani danas 8,53% daju Bus Plusu za svaku kartu koja je kucana i onda 450.000 evra jedna privatna firma uzima prihoda i odvaja u svoj budžet. To je 50 miliona evra za 10 godina. A onda
nam donosite mere kako da spasimo GSP. Pa zamislite da GSP, koji je radio naplatu karata sa 3,5% poveća, na primer, u skladu sa njihovim, znači, delatnostima, naplaćivanje na 8,53, mogli bismo da uštedimo 450.000 evra za GSP, pa da nemate dodatna zaduživanja za javni prevoz pod izgovorima vajnih projekata, kako ste vi, jel te, oni koji spašavaju naša javna preduzeća, uništili ste svako javno preduzeće koje se moglo uništiti. Zelenilo, Beograd put, GSP, sve ste uništili, očigledno je došao na red i parking servis koji će najvratnije otići na Doboš uskoro, jer ni njega nećete moći da vodite na najbolji mogući način. 60 miliona danas se zadužujemo, kako smo te pare mogli da uštedimo. 200 autobusa, 300 hiljada evra je jedan autobus Solarisa. Ja sam vam ovde rekao 2 meseca pre nego što se zatvorio tender da će pobediti Solaris. Pa znate, ali ja sam to čuo u jednom kafiću na Čukarici. Pa možete da verite koliko je to ozbiljan tender jednog grada Beograda kada vi možete po kafićima da čujete da će pobediti Solaris, neki poljski ili češki, ko zna čiji proizvođač, a urušavajući Ikarbus koji nam je davao za 200.000 evra autobus. 100.000 evra puta 200 autobusa, 20 miliona evra. Samo bi tu imali uštedu da smo hteli i imali volju kao grad Beograd da podižemo našu domaću industriju. Ali naravno tu je bilo da desetine izgovora zašto to ne uraditi, zašto kupiti strane autobuse, a ja ću postaviti pitanje ko će da ih održava i malo sam se raspitao, ovde nemaju nikakvu tehničku podršku, imaju možda sigurno neki stan kao Apex u kome ima 5-6 zaposleni i, jel te, milioni će proći kroz nekog novog posrednika ovde u Beogradu. To je naravno dovezano na Bus Plus, jer morat će se ugrade validatori i tako dalje, sigurno će nam trebati još više kontrolora, to povećava troškove i o kakvom mi danas ovde rebalansu pričamo. Gde smo još mogli da uštedimo novac? Kupili smo 30 tramvaja, ja to moram opet da napomenem. Oni idu danas na samo dve linije, tačnije 3, 12-ica i 13-ica, to je, uklapa se, da kažemo, jedna linija i sedmica, imamo ih 30, plaćali smo ih 2 miliona i 200 hiljada evra, kupili smo ih 30, to je 80 miliona evra. Mogli smo da kupimo 15 tramvaja, i da uštedimo 40 miliona evra plus ovi 20, to je današnje zaduženje koje ćemo usvojiti, tačnije vi ćete usvojiti, mi ćemo biti protiv toga na Skupštini grada. To je 60 miliona evra samo da je neko želeo, da je imao volju da racionalno troši sredstva i da se ne ponaša bahato i osiono. A kada već pominjemo čuvene kafove, mi smo došli do nekih informacija, vi to možete da proverite, ali uskoro će stići i konačan dopis, a to je da je, na primjer, u Debrecinu, u Mađarskoj, isto rađena nabavka tramvaja, kafovi, pazite. Samo u čemu je razlika? Ocenit ćemo za neki minut, ali razlika je pre svega u karakteristikama. Taj u Mađarskoj ima 2 kabine, ima vrata i sa jedne i sa druge strane tramvaja i košta 1.800.000 evra. Naš u Beogradu košta 2.200.000 evra. Ja ne znam kakvi se aršini koriste za Mađarsku, a kakvi za Srbiju, ali pazite, to je 400.000 evra više po jednom samo tramvaju, pa puta 30, 12 miliona evra smo nešto preplatili, ali da ne bude ni toliko, nek bude nešto manje, ja ne želim da ulazim gde je ta razlika, kome je otišla, šta se tu desilo, ili su možda Španci bili nekorektni prema nama. A pročitat ću vam samo, pošto mi projektujete budžet i sigurno morate da razmišljate o tehničkoj podršci za autobuse i tramvaje, koliko otprilike koštaju, koliko košta održavanje tramvaja, i pročitat ću vam samo neke delove. Prednje vetrobransko staklo 8.000 evra, zadnje vetrobransko staklo 7.000 evra, brisači 800 evra po komadu, dugi far 600 evra. Po proračunima, samo za održavanje kafovi tramvaja, protiv kojih ja nemam ništa, osim da su trebali da budu po nižoj ceni, da ih ima manje, jer bismo za razliku mogli da kupimo 200 autobusa, pa čak i Solarisovi bez zaduživanja, nemamo ništa, ali 1.000.000 evra nam treba godišnje da bismo održavali ove tramvaje. Grad za to nema sredstva. I zašto to ne kažete građanima? Da je promašena investicija. Ako nešto kupite i ne možete da održavate, znači da je promašena investicija. Naravno, gospodin Bjelić nas je ovde nagovarao da je to dobar projekat, da će oni to moći. Očigledno će on svoj BMW od 54.000 evra ili više moći da održava, ali građani Beograda ovo neće moći da održavaju. Gospodo, zašto kupujemo i zašto se ponašamo tako bahato kao da živimo u najbogatijem gradu u Evropi, a u pitanju je Beograd koji duguje 800 miliona evra. 800 miliona evra.
Molim vas da nam neko da odgovore na ta pitanja. Subvencije za GSP. Mogli smo da vidimo kako se iz godine u godinu povećavaju subvencije. 2011. 3 milijarde i 200 miliona dinara. 2012. 4 milijarde. 2013. 6,5 milijardi. Ali dobro, povećavaju se izdvajanja za GSP, ali šta smo dobili? Nismo dobili ništa. Dobili smo građane koji čekaju po 45 minuta prevoz, ne mogu da se prevezu od tačke A do tačke B. Ja sam danima primao građane sada baš na ovu temu oko Bus Plusa, GSP-a, jer su ogromne pritužbe da uopšte ne funkcioniše javni saobraćaj. Očigledno sa ovim zaduženjem novim od 30 miliona evra situaciju ćete sigurno popraviti, ali čisto sumnjam. Kad smo kod novih autobusa, pa gde su? Evo ga, sad će jul, rekli ste u martu da će biti na našim ulicama. Obrazložili ste da naš domaći proizvođač ne može da napravi brzo autobuse, očigledno je nešto zapelo i kod ovog stranog dobavljača. Takođe, letnji režim. Samo ću navesti kako vam je kvalitet vaše vlasti, odgovornost i onoga što predstavljate građanima, a videli smo malo pre kako zastupate stavove Demokratske stranke i kako branite vašeg predsednika, glasajući za Željka Mitrovića direktno. Znači, letnji režim. 2010. 1033 vozila je bilo na ulicama, 2011. 1025, 2012. 1015, 2013. 918 vozila na ulicama Beograda, što znači za 100 vozila manje. Ali zato 100% veće subvencije. Gde je razlika, gde je novac? Trebali smo da imamo više autobusa nego 2010. tramvaja, trolebusa i svega ostalog. Znači da se nešto ne uklapa, ne radite dobro svoj posao. Nije ovo kritika direktno gradonačelniku, možda je vašem kadru iz Kolubare koji je došao u GSP, koji će da objasni građanima ako se nešto desi ljudima koji rade bez ugovora, idu na obuke, a ovo je ratno stanje kada govorimo o javnom prevozu jer su građani ogorčeni. Nemojte te ljude da terate zato što nemaju posla, da slučajno dođe do nekih incidenata, a dolazi će, a mi smo protiv toga i zato kažemo dajte da se vrati naplata prevoza pod okrilje GSP-a, pa čak i da je naplata bila 8,50%, ne biste imali ove probleme jer biste mogli da uštedite do milijardu godišnje. No, očigledno su ovde interesi pojedinaca, interesi fantomskih firmi ispred građana i mi se potpuno zalažemo da takva praksa prestane. Kada govorimo o decentralizaciji, nemoguće je da grad 87 milijardi dinara može da troši, a sve opštine samo 11 milijardi. A ubeđivali ste građane da se zalažete za decentralizaciju i da se borite da infrastrukturalni projekti na svim opštinama mogu ravnomerno i potpuno samostalno da se razvijaju. Obmanjujete građane, mi vam to nećemo dozvoliti, stoga, ljudi, recite da niste više sposobni da vodite grad, recite da kao mala deca, ponavljam, ili kao malo dete, jednostavno kukate roditeljima, kukate Republici, da ne možete da se izborite sa ovim problemima i prepustite odraslima, ponavljam, odraslima, da to rade na jedan bolji način.